I poslijem ljudi ovdje drugi dan što ćemo da igramo Minecraft. Našao sam ove dve. Uzeću ih za krevet. Idem sad da napravim krevet. Ovo sam ja video pre snimanja, tako da... Ovo je važno. E, tako. Okej. Hajde ovdje stavimo spawn. Ovdje ćemo da legnemo. I onda ćemo da nastavimo. Okej. Pada kiše, to je okej, više ne pada kiše, to je okej, to je dobro. Sad ću ja malo uzeti ovo i ja ću sad, ovdje mi je spawn. Da, response point, sad ću ja da idem da se popnem ovdje. Ovako. Idemo ovdje. Ja, vidi ga, imam bones. Imam! Okej, okay. Idemo da ga te imamo. Idemo da ga te imamo. Dođi. Jeee! Da vidim da mogu dvoje. Mogu dvoje, okej, okay, sjajno. Ako mogu da nađem name tagove, onda ću ja lepo da ih nemam. Ali ne mogu da nađem name tagove, tako da to je loše. Opa. Opa. I opa. Okej. Okay. Voda. What the fuck, yo. Uzao sam bucket. Idem kod vode. Okej, sjajno. I ovo... Okej. Kako ćemo da se popnemo, nemam blage veze. Ali, hajde ovo malo da istražimo. Da li ima nekih dijamanata ili tako nešto? Da vidim video za things. Bright, pa kad je, kako je kad je bright? Što da radim kad je bright? Vidiš da je bright, što da... Eno lave. Evo, neću stvari da uzim ja jer... Najem. Samo nemojte da umrete, molim vas. Bravo. Okej, sad moram, sad ću da nastavim da sednete. Zato što može, okej. Opa! Okej, sjajno. Sad idem ja ovdje da zatvorim. Sada, ovo mora da padne. I... Ne. Okej. Ovako. Sad ću da uzem ovo. Okej, sad idem da se penjem. What? Šta to radite? Dobro. Sada. Mislim da znam gdje je to bilo. Ne znam. Okej, umro sam.
Sad moram požurim da mi se stvari ne despanuju. Sjajno. Sjajno. Ajde. Više taj auto jump više. Okej, sad to moram da nađem. I gde sam ja sad bio? Moram malo da uradim. Izvinite. Sam bio ovde? Jesam. Ovako ću da uradim ja. Ovako i... Kako će ova kuća sada dođe do mene? To me zanima. Da li će se TP uopšte? Ali moram da nastavim. Konačno sam uspio, ok, tepajte se, please. Please, ok, je. Yeah. Tepaj se. Kuco? Kuc. Gde mi je žutkica? Gde mi je žutkica? O moj bože. Ono gore je bio... ono gore je tamo bio Sven, a sad nema mi žutkice. Nema mi žutkice. Gde mi je žutkica? Ja stvarno ne mogu da verujem. O moj bože. Da li je živa, da li je mrtva, stvarno ne znam da je. Da li je gore, ne znam. Čekaj, moram da napravim. Gore je žutkica. A, gde mi je? Ne mogu da verujem. Možda je gore, nemam da je. Stvarno ne znam gde je. Možda je tamo, stvarno moram da nađem. Dalje ovde.
Njih dvoje. Ali napiši mi da je umrla kuca. Napiši mi da je umrla Sven. Žuckica je živa. Dobro onda. Rest in peace, Sven. Idemo, žutkice. Morat ću ovdje. Pazi, pazi. Stani tu. Nemoj da mi plašiš. Okej. Onaj krevet. Čekaj, moram da uđem u spektator da idem do njega. Ali moram. Znači moram. Stvarno ne znam. Ko da je bilo isto, šta ćeš? Respawn points. Ovdje, ovdje. Sad da spavam. Samo... Žutka se živa. Ovo drvo moram da isečem. Da uradim nešto. Stvarno mi je žao. Morat ću da napravim nešto što će zauvijek da bude u mom srcu. Tako noć. Sven. Čak nešto ja da vidim koliko ima, ovo ima puno drveća. Oh, what the fuck. Ne. Oh, okej. Ovdje mi je respawn, dobro. Ja ću da idem po hranu. Prvim ću da pokušam da nađem hranu. Ja ću da stavljam ovakvu gravu. Da znam da idem. I da znam da se vratim. Bees. Okej, idem ja na kokoške da ih ubijem. Idem još. Ne, ali ima. Ima pčela. To ima neka životinja. U, čujem krave. I tu su krave.
게임이 있구나. 게시 아이나. 오! 알리시나? 오! 알리시나. 이즈베니. Полета не си гледа. Седим на рибе мало, удачи рибе. Окей, хвала. Мих пуна. Дожди, дожди, дожди. Окей. Сада, идем на ключ. Так. Теси. Могу ты там храну? Могу. Могу ты там? А. Окей, не могу. Ставить ава. Има пуно охраны. Направить ее и... Да, ава. Окей, так. О! Окей. О, на! Ако мислите защо взимам толкова... Овога, я ще да зачапим ово и ово овде. Але не ще све овде зачапим, само ще мало нещо да бъде као овако да се види. Колко ово трае? 18 минута. Добро. Само я нещо да видим. А. Tako. Ok. Sad ćemo stavimo ovo. Ti ćeš da budeš pored mene. E, odlično. Tako. Ja sam teo da napravim... Ovo. Da ostavim sve moje stvari. Tako. Hranu ću posle. Kako se zove? Posle ću da je uzem kad mi treba. Ovdje dajem kuće. Za ovo dajem... Hajde da ti damo novo ime.
Zwać się Pufnica. Masz Pufnica. Pufnica marzę. Ok. Pufnice. Ja ci tebie dodałem, kiedy ubiłem zombie, ja ci tebie dodałem usunce kul. Ove kul, kako dobro deo. Mislim da tali. Okej, gledaj u mene, ne gledaj tamo. Okej, sad ću ribu. Šta sam teo da uradim sad? Jao da. Htio sam da uzem neke cvetove pa da stavim koja... Okej, popi. Ovo je bela. Neke cvetove pa onda da uzem da obojim za kuću. Ali ovo je crveno. Ima crveno. Ali poslužit će. Za neke druge boje. Barem mislim. Da, samo sam ovo našao za sad. Okej, idemo da se vratimo. Gdje si? Okej, tu si. A, sam mislim da je uradim. Okej, ljudi. To je bilo, čekaj, nije još malo. Ovo da uradim našu časku. Ako uopšte izgleda lijepo. Pa. Treba mi još dva. Ova dva da uzmem časkom. Okej, ne vrlo. Uzet ću sve. Znači sve što mogu. Idemo sad. Tako, čekaj. Okej, to je bilo to što se tiče ovog videa. Tako da... Ćao, vidimo se u sljedećem. Vidimo se, ljudi.